A šta kaže starac Radin, nešto danas kaže, kako je pitanje, kako da, da osuđava sami sebe, odnosno, da padamo u grehe, a da ne padamo u očekanje. I onda nas podsjeća da Gospod nije došao zbog pravednih, jer takvih ni nema, ne postoji nijedna pravedna na zemlji, osim samo Gospoda. Pa je bio bezgrešan, znači ne, kaže došao je za grešne. I svi smo i grešni, znači i svaki greh se pere u krvi Hristove, jer on je sebe na žrtvu sam prineo da bi se mi spasili, da bi nam nebo približio zemlji i da bi nas, što kaže, podigao prema nebu. Mnogi se sad uznemiravaju oko ovih poslednjih vremena i tako, da kaže, razmišljaju ljudi šta će biti, kako će biti i tako da. Međutim, nije to naša, da o tome brinimo. Znači, tako nam se đavo uvlači. I što je rekao, i stare stade, kad počnemo, upadnemo u mali greh, pa u veći, pa u neki treći, pa onda počnemo da se brinemo. Ne onda kroz brigu i kroz te strahove nas uvuče u minije, u depresije. I onda hoće da nas uvuče u samoubistvo. Znači, to je njegov put za svakoga čovjeka. Međutim, nije naše uopšte da na tome brinemo. Poslednje vremena će biti onako kako je Gospod zamislio, kako je rekao. Ako je zemlje, nebe će proći, a moje reči neće proći. Sve što je Gospod izgovorio, desit će se. Ali kad i kako, to nije htio Gospod da objavi. Znači, ni apostolima. Jer smo mi jedan narod takav što kaže, kad bi znali vreme, mi bi se i rešili do 5 minuta, do pred kraja, pa bi onda skočili da se kajemo. Ali to je pogrešna politika. Znači, kogod tako radi, neće se spasiti. Znači, sad je najbolje vreme, sad je najbolje čast, jer je apostol Pavel u tom trenutku, kad nešto saznamo, kad se setimo našeg greha, tad treba da skočimo da ga ispovedimo. Tad treba da se pokajemo, da se preumimo, što kaže da krenemo drugim putem. A za nje vremenima što je Gospod ima svakome je dao neki zadatak. Ima ko će o tome i da misli i ko treba šta da izvrši i tako da. Mi ne možemo tu ništa da promene. A pojavili su se na mnogo raznih proroka, odnosno proročanstava, sad možete naći na internetu, koje stravično zvuče i zaplašujuće. Setite se da je svako proročanstvo uslovno. Kao što je Gospod mi poslao i onu da propovede da mi nije nivi, da će biti uništeno. Ali ti ljudi su se pokajali i Gospod nije uništio mi nivu, znači pošteno. Znači sva su proročanstva u tom smislu uslovno i zavisa od nas i od našeg pokajanja. Znači to nemojte da se punite tim strahovima, prosto mislim da sad i naši neprijatelji čitaju naša proročanstva i naše svetitelje i tako ubacuju razne ove poluistine i tako dalje, da se ljudi što više plaše, jer strahom kad se ovlada, onda se ljudi, što kažem, pomućeni, smućeni, onda đavo možda da ih baca u veće iskušenje. Strah je đavolsko oružje, znači laž, strah i briga. Prema tome, dosta je svakom danu zla svoga. Ne moramo mišljati da mišljamo. Gospod može da dođe za 2-3 dana, a može da dođe i za 470 godina. Ali to je njegov, znači on će oceniti kako je bolje i kako će se veći broj ljudi spasti. Nije naše da to verglavi, nećemo to pročitati, nećemo naći to na internetu. Jer sam Gospod nikad nije htio to da objavi. Nije apostolima rekao kao otac kad drži što kaže bombone, a deci mi kvarne zube, pa neće da im daje, da kada im pokaže praznu ruku. Kad su ga apostoli pitali kada će to biti, on je rekao, ne zna o tome ni sin, ni anđeli, samo otac. A otac i sin su jedno, znači sve što zna otac, znači zna je sin, nego nije hteo Gospod da otkrije, zbog te naše prirode takve,
što bi se mi, što kaže, onda ulenili dok ne dođu ta vremena, pa kao da probamo da se posle popravimo. Znači, moramo da stražimo, zato nam Gospod preko svetih otaca govori, stražite. Znači, čistite se, evo šta kaže ovde u apostolu. Pokušajte da vidite u ljudima ono što je dobro. Ako gledamo ono što je dobro, i mi se ispunjavamo dobrim. Ako gledamo samo što je lošo čovjeku, i mi se ispunjavamo lošim. Ako je svetlost u nama tama, kako je tek tama, što kaže. Znači, ako se držimo Gospoda, i ako se ako smo još revnosni u ovom vremenu, ne da sad napuštamo, sad idu zadnje vremena, pa sad tek ide kako ide i desit će se šta će se desiti, i da se sad pustimo da igramo na pevu. Ne, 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 sad u ovom vremenu treba još više da se molimo, još revnosnije, još usrdnije, da ne napuštamo nikako ni molitvu, ni psaltir, ni evanđelje. Znači, to su istine kojima treba da se ispunjavamo. Jer ovo sve ostalo je relativno. Cela nauka je relativna. Znači, cela medicina je relativna. Sve što smo do sada učili je relativno. Jer vidite, ono što se govorilo pre 50 godina, sad nema veze s mozgom. I tako dalje, tako dalje. A ono što piše u Svetom pismu, to je uvek isto. I to je istina. I zato treba da se držimo u duhu i istini, kako je Gospod rekao. Ako hoćemo da idemo duhovnim putem, ako hoćemo da idemo prema spasenju, moramo tako i da živimo, da se klonimo najmanje laži. Da živimo u duhu i istini i da se ne bojimo, braći i sestre. Ne treba, Gospod je uvek iznad svega. Znači, iznad svakog događaja, ide njegov promisa, ide dopuštenje. Na tome nema mi, samo treba da se trudimo da Gospod bude pomoćnik naš.